Pozdrav ljudi, evo ga novi vlog posle toliko vremena. Pod broj 1 dugujem jedno veliko izvinjenje, zato što nisam snimao vlogove, znači imao sam nekih većih problema. Pričat ćemo o tome, baš sam spremao klip, tačnije spremit ću klip, kako se zove, baš u vezi toga zašto nisam snimao klipove i ostalo. Imao sam nekih problema ovo ono, ali to nije ni bitno. Znači hoću prvo da vam se izvinem, znači što nisam snimao vlogove. Da kažem da krećemo sa radom ponovo iz početka, tačnije idemo dalje. Znači snimamo vlogove svakog dana, svakog drugog dana. Nastavljamo dalje sa snimanjima. I mogu vam reći da ćemo sada radimo malo ozbiljnije stvari. Tipa ozbiljnije vlogove, kao kad smo kretali pre, sa početka, kako se kaže, vlogova, ko me je pratio od samog početka, znao kakvim vlogovima pričam. Znači snimat ću tako malo ozbiljnije vlogove ovo ono, a sutra recimo mogu, pošto su mi tražili neki, kako se kaže, neki pratioci su mi tražili u komentarima i ovako u porukama privatno na Facebooku, room tour, tako da ću praviti sutra, tačnije klip za sutra će biti room tour, tako da nakon tog klipa krećemo sa vlogovima običnim, a sutra vas čeka znači room tour, kako to izgleda moja soba, kako to izgleda kad se spremam da snimam klipove, moje slobodno vreme i tako dalje. Znači to će biti sutra i onda krećemo sa ozbiljnim vlogovima, tačnije problemima, dvoličnim ljudima, glupostima, ovima, onom, bla bla bla. Tako da još jednom izvinite, ako imate neki primjedbi, neki savjet, predlog, ovo ono, slobodno pišite u komentaru. Znači ovo je bio klip čisto uvod, povratak moj posle puno vremena, tačnije posle dužeg vremena moj povratak i krećemo punom parom, znači nema zajebancije, krećemo, akcija. Svi vi koji ste bili do sada uz mene, hvala vam, vi koji niste, bit ćete, ako vam se budu svidjeli klipovi. I tako, znači još jednom hvala svim ljudima koji su do sada bili uz mene. Znači idemo dalje, znači ne stajemo, krećemo dalje, idemo punom parom. Znači sutra nas očekuje room tour, nakon toga krećemo kao što rekao ponovo sa klipovima i to je bilo to, znači to je čisto onako bio neki uvod u buduće moje klipove. Tako da hvala vam što ste gledali klip. Ako vam se svidio, kao što rekao, kako imate neku zamerku, primjedbu, neku pohvalu, znači slobodno pišite u komentare i nije problem. I hvala vam još jednom i vidimo se u sljedećem klipu odmah sutra. Ćao!